Ana, ja te molim da tu priču ne širiš dalje. Bojiš se? Molim te. Dogovori. Ali pod jednim uslovom. Nikolina, da li možemo da sednemo i mirno popričamo? Hm? Da mi u miru kažeš da želiš razvod. Dobro. Ako hoćeš da me oteraš u zatvoru, radi to. Daj to Dodari. Ali onda da se odmah oprostimo. Neću. Ali pod jednim uslovom. Da mi ispričaš sve o detetu koje je moja majka rodila, a ti mu nisi otac. Vidi ovako, hoću da mi nabaviš čist pištolj. Da nije u policijskoj evidenciji, da ne mogu da mu uđu u trag. Jel možeš to da uradiš? Mislim da mogu. Misliš ili možeš? Nadam se da nisi nasela. Naravno da nisam. A ja sam već obavila i drugi deo logistike, tako da kad bude povoljen trenutak, idemo u akciju. Dobio sam jednu veoma pouzdanu informaciju o požaru u kući vaših roditelja. Recite. Požar je podmetnula služba državne bezbednosti. Molim? Zbog sumnje da je vaš otac bio ruski špijan.